Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i moju kuhinju. Danas ću pripremati jednu grčku salatu, kremastu i zaista jednu salatu koja odgovara letnjem periodu, pogotovo još kad se prohladi u frižideru, zaista je preukusna. Za to vam je potrebno nekoliko šargarepa, sad zavisi koliko ćete pripremati. Na ovoj krupnijoj strani rendeta izrendajte svu šargarepu koju ste pripremili. U jednom tiganju stavite malo ulje, jedno 2-3 čena belog luka, na ulju malo da se proprže. Nakon jedno minut sakupite beo luka i u ovom ulju dodat ćete narendanu šargarepu. Treba vam jedan plavi patlidžan. Ovako izrezan patlidžan stavit ćete u hladnu vodu da malo izvuče gorčinu. Šargarepu proprženu izvadite u jednu posudu. Treba će vam nekoliko papričica i nekoliko paprika, jedno 3-4 paprike i 3-4 papričice. Stavit ćete u istom tiganju samo malo više ulja i onda ćete ovako na malo krupnije izrezati i papričicu, ako ste ljubitelj ljutog, i papriku, i spustit ćete u ulje da se to prži. Ovako pržite dok ne smekša i papriku i papričice i njih vadite u drugu jednu posudu. Znači pržit ćemo i jedno i drugo. Beo luk koji sam pržila i dodala sam još nekoliko čena, dodajte u šargarepu koju ste ispržili. Tu ćete, pošto nigdje nema so, dodajte malo so, malo bibera i onda ćete uzeti grčki jogurt, možete i neki gušći ili neku pavlaku. Ja sam dodala još 200 ml grčkog jogurta, znači ukupno 600 ml, i onda ćete uzeti jednu posudu, stavite, možete manju, veću, stavite po samom dnu, otprilike negdje polovinu isipite ove smese koju ste pripremili. Nakon toga ćete dodati papriku, papričice, stavite malo so, malo bibera, origano, onda ćete poređati kuvana jaja, i onda ćete lagano malo staviti samo odozgo sa šargarepom. Samo da pomalo nanesite. Zatim ćete uzeti jogurt i onda sve to lepo zalijte. Nakon što sam dodala, rasporedite svuda lepo. Možete preliti vrelim uljem kao što to rade Grci uz dodatak odozgo aleve paprike, ali ne morate. Ako ne volite da to bude baš onako masno, možete jednostavno rasporediti još koje jaje čisto za dekoraciju preko. Malo bibera. I možete staviti, kao što rekao, aleve paprike. Tako. I ovako možete staviti u frižider da se to malo ohladi i dobit ćete jednu savršenu obrok salatu. Idealnu za letnji period. Ovako jednostavno salatu možete poslužiti u manjim posudama, a može se sipati normalno i same posude. Pogledajte kako ova salata izgleda, zaista kremasto
i jako, jako ukusno. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete probati. Ako poslužite u manjim posudama i verujte, svi će se oduševiti i tražiti ponovo ovako jednu salatu jer je zaista, zaista ukusna. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao prijatelji.